Priprema đaka prvaka za početak škole predstavlja i trošak šišanja, za što roditelji treba da izdvoje 600 dinara. U jednom od staropazovačkih frizerskih salona besplatno se šišaju školarci koji su po prvi put seli u školske klupe. Utiske o novom životnom poglavlju podelili su dok su čekali svoje nove frizure. Učiteljica je dobra, bilo je super prvi dan u školi, učili smo malo, nismo baš puno. Kakvi su drugari? Dobri. Učiteljica je dobra, samo kad šetamo kroz hodnik, onda nosimo masku, učionici skinemo. Učili smo i pisali smo i crtali smo. Jedan od frizerskih salona u Staroj Pazovi već treću godinu za redom sprovodi ovu akciju. Kako kažu, naišli su na dobar odziv i oduševljenje roditelja. Svi su oduševljeni, pošto je stvarno danas retkost da tako neko nešto lepo, što kaže, učini posebno za naše đačiće, što kaže prvačiće. Po dvoje, troje, nekad i četvoro dece u toku dana dođu, zavisi od obaveza. Iskreno vam kažem, neko nema face, nije ono obavešten, nego čuju ili uglavnom ovaj kad prođu. Akcija traje do 13. septembra, a ukoliko već niste zakazali svoj termin, pravo je vreme da to učinite već sada.